Ne. Natalia, molim te, idi se obuci i našminkaj. Rekla sam da ne. A? Rekla sam da ne. Ja ne mogu da budem ono što ne verujem. Natalia! Natalia! Čikavarko.
Doživstvenog teatra. Igrala bih na maternjem jeziku. Što ti pričaš gluposti? Kad je tebi majka bila Ruskinja, molim tebe. Ti si pijana, znaš? Marko, da ti kažem stvar.
Nije ti ona žena da s njom tako razgovaraš. Je ti jasno? Počne se pravo kume. Nema veselja bez ruske pesme, znaš? Nije bilo rata, ja bih danas bio jugoslovenski Majakovski. Otišao bih u Moskvu na njegov grob, poklonio si i rekao: pevao si sa nebesa, ko da grmi, ko da seva, za tobom smo marširali, leva, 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 leva. Da li neko pametan ovde? Majmun je ušao u tenak, on je dresiran, bit će katastrofa. Šta si htjela da mi priznaš? Nešto užasno. Kaže. Reći ću ti kad se svadba završi, reći okvarim veselje. Kaže, odmah slobodno. Čama. Voliš Marka, voliš to, znaš. E, nije to. Nije to. To je, ako ti kažem. Nije to. Htela sam da ti kažem da je sve ovo. I da je čitav naš život laž. A ja ne mogu bez tebe. Ne može se. Suhkanje. Muzika! Stani, muzika! Ja ću šta govorim, stani! Sine, sad me dobro slušaj šta ću ti kažem. Nikad ne veruj ženi koja laže. Ma neće, tata, kaki!